Srednja saobraćajna škola Tutin u saradnji sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja Beograd organizovali su seminar na kojem je uzelo učešće oko 60 srednjih škola kao i autoškola iz Srbije. Osnovna karika bezbjednosti saobraćaja i preventiva bila je tema seminara održanog u Tutinu kako bi buduće instruktore naučili osnovnim stvarima koji će svoje znanje prenijeti na kandidate, rekao je profesor Duško Tučić iz Agencije za bezbjednost saobraćaja. To je vrlo važna spona jer od ovoga seminara, od njihovog rada, zavisi bezbjednost saobraćaja. Na seminarima će naučiti od načina vođenja evidencije, pa do izmjena zakona o bezbednosti saobraćaja. Upoznat će se koji su uslovi potrebni da bi se mogla licenca produžiti i da bi taj kandidat ne samo dobio vozačku dozvolu, već postao bezbedan vozač. Agencija podržava ovakve aktivnosti škola, kazao je Slobodan Karličić iz Agencije za bezbjednost saobraćaja. Danas smo se rado odazvali na poziv Srednje saobraćajne škole iz Tutina, jer agencija podržava sve aktivnosti koje se tiču obrazovanja kako u oblasti bezbednosti saobraćaja, s obzirom da se pomenuta ustanova bavi unapređenjem kao i školovanjem kadrova koji iz bezbednosti saobraćaja, mi podržavamo sve te aktivnosti. Među ostalog, agencija se bavi licenciranjem instruktora vožnje i bavi se unapređenjem znanja instruktora vožnje tokom njihovog rada u autoškolama. Srednja škola Tutin redovno organizuje predavanja iz svih oblasti, a bit će još ovakvih stručnih seminara, najavio je direktor Ismet Derdemez. Ono što bih htio da istaknem ovom prilikom je da mi osim tih sfera medicinske škole gdje držimo redovno predavanje, proširit ćemo oblast našeg delovanja na, kako danas, na bezbednost saobraćaja, tako na sve ostala dešavanja koja su vezana za aktuelnost današnjeg življenja. Tako da ćemo i ovdje u srednjoj školi držati različite seminare uz učešće najeminentnijih predavača. Htio bih da napomenem da sam danas gosti Slobodan Karličić iz Agencije za bezbednost saobraćaja i Duško Tučić, najeminentniji ljudi u bezbednost, čovjek koji je preko 50% zakona o bezbednosti saobraćaja napisao.